Evo, nama često postavljaju pitanje u četu, pa onda na kraju ostavim vas u ovom komentari, ali može, dobro večer, ja se nadam da, ne kasnimo mnogo. Večera smo se okupili zbog jedne životne teme ili životnog osjećanja, a podsjetit ću vas da onako cijela Srbija i Beograd i Evropa priča o energetskoj krizi, svi se pripremamo na tešku zimu. Imamo da nam je ministarka za energetiku pre nekoliko dana na konferenciji za medije rekla da neće biti restrikcija. Imamo stručnjake koji kažu da je to nemoguće da ne budu restrikcije. Imamo dopise koji su stigli u javno preduzeće i škole oko štednje. Imamo ministarku koja kaže da ne treba da štede deca i da učiteljice bez veze dižu paniku kod roditelja. I imamo jednu potpunu neizvesnost i za jesen i za zimu, koji ne dolaze nego su već došli i stanovi su već hladni, kuće su već hladne i bio je problem i sa cenom pelata. Izgleda ćemo da kupujemo struju koja je najskuplja moguća, a to je u toku sezone. Neke su procene oko 2 milijarde evra će da ode kako bi se nadoknadila struja. I u svemu tome smo čuli stručnjake i čuli smo vlast, a večeras ćemo da popričamo sa poslanicama u Narodnoj skupštini koje se bore za neko svoje viđenje kako ova država treba funkcioniše, gde se postavlja odgovornost, gde su građani u odnosu na tu odgovornost i šta one kao poslanici u Narodnoj skupštini mogu da urade da odgovornost ponovo postane tema u ovom društvu. Meni je veliko zadovoljstvo što sam okružena ženama koje su u politici, koje su se već na prvom zasedanju pokazale da ne odustaju od svojih ideja. Sa nama je Biljana Đorđević iz Nedavimo Beograd, sa nama je Jelena Milošević, poslanica iz SSP-a, Stranke slobode i pravde, i sa nama je Tanja Manojlović iz Demokratske stranke. I sad odmah da vam kažem, ja ih nisam zvala zato što su one stručnjakinje za energetiku, već sam ih pozvala da nas podsete šta znači odgovornost prema državi i da ih pitam kakva nam je odgovornost prema energetskom sistemu danas. Može. Pa ništa drugačije od odgovornosti prema bilo čemu drugom. Dakle, prosto mi imamo jednu, čak je blagonaklono reći krizu odgovornosti, prosto imamo negiranje političke odgovornosti i ona se prosto vidi po tome da se ni za šta ne polaže račun, dakle čak ni odgovarajućim institucijama, niko ne podnosi ostavke zbog osjećanja političke odgovornosti ili moralne odgovornosti. Sad neću dužiti, ali prosto samo da krenemo tako kako je Nedavimo Beograd nastao, dakle protivljenjem projekta Beograd na vodi, kada je u jednom trenutku da zaličilo da će možda biti neke odgovornosti, predsednik je rekao, prosto neki su, jel, neki ljudi iz gradske vlasti su krivi, a onda ništa, onda se ništa nije dogodilo. I meni se čak čini da je to trenutak kada se shvatilo da pozivanjem političara i prosto funkcionira na odgovornost, da se odgovorilo na to. Dakle, onda smo imali mogućnost da režim zapravo bude u nekoj formi, ne baš možda potpune demokratije, ali dakle imaju drug šanse da se demokratizuje. Ali kada ste tada odustali od toga, mislim da je režim zauzeo poziciju da prosto mora da se brani od bilo kakvih zahteva za odgovornost. Ne treba nikome položiti račun i na taj način može čvrsto da se drži. I to smo kasnije vidjeli u svim krizama. I za mene konkretno ovde je najvidljivije to po tome što je narativ priče o krizi o kojoj se priča. Dakle, nije da se to se već dugo najavlja, bit će kriza, bit će teško, najteža zima i tako dalje. Isključivo se svodi da je odgovornost nešto što mi nismo mogli da kontrolišemo, a to je rat u Ukrajini. Nema nikakve priče ni o nekakvoj možda svetskoj energetskoj krizi,
ali nema nikakve priče odgovornosti za naše domaće upravljanje, loše upravljanje energetskim sektorom, koji je, znamo svi, preživao bombardovanje, a neće preživeti desetogodišnicu vlasti SNS-a. To je prosto narativ i sve ga vidite. Svaki put se počne sa time, nismo mi to mogli da utičemo, desio se neki rat, znači mi smo sve super uradili, to je jedna stvar. I druga stvar, dakle, izbjegavanjem odgovornosti ne priča se o proizvodnji energije i šta smo mi uradili, kako smo planirali tu proizvodnju, kako smo nekad prosto mogli da izvozimo struju, a sada ćemo uvoziti, vi ste rekli, po užasno skupim cijenama i to će nas sprečiti da zapravo radimo ono što bi trebalo da radimo, da idemo ka dekarbonizaciji, dakle ulažemo u obnovljive izvore energije i tako dalje. Dakle, o tome se ne razgovara, nego se govori o merama štednje i sav teret borbe sa krizom se opet prenosi na građane. Dakle, umjesto sistemskog rešavanja, što je posao države, za nešto što jeste, kažem, nije samo nacionalno pitanje, jeste i stvar globalne svjetske energetske krize, ali dobrim dijelom nacionalna krivica, zašto mi teže ćemo sada podneti neku svjetsku energetsku krizu, to se prenosi na građane i da onda sada to njihova lična odgovornost, ako oni uštede struju, onda neće biti potrebe za restrikcijama i nećemo potrošiti toliko novca na uvoz struje. Ali to je, mi sad gasimo požar, odnosno, ajde kažemo, predstavnici države gase požar. Je li ta ukrajinska kriza uzrok svega? Pa imamo najave restrikcija sa samog državnog i samog državnog vrha i svi pričaju o krizi, međutim, mora da bude sasvim jasno. Ovde nije kriva ni ukrajinska kriza, niti je kriv COVID, niti berza, niti svetsko tržište. Podsjetit ću da je prva havarija u tentu bila 12. decembra, to je 74 dana pre rata u Ukrajini. Dakle, ovde nema govora o tome da mi imamo problem sa strujom zbog rata u Ukrajini ili zbog nečeg drugog, što vlast uporno pokušava da nametne. Mi imamo problem i ovu krizu isključivo zahvaljujući lošim, odnosno katastrofalnim kadrovskim rešenjima. Dakle, ovde nije ni viša sila, niti nešto drugo, ovo je ljudska sila i ovo je posljedica vladavine Srpske napredne stranke, odnosno postavljanje Grčića pod kapom Zorane Mihajlović, koji je upropastio EPS. Primjera radi Saudijska Arabija. Oni su, recimo, izuzetno bogati naftom. I vi sada imate da u Saudijskoj Arabiji litar goriva košta 20 dinara. Na tu cenu ne utiče niti kriza u Ukrajini, niti bilo šta drugo, zato što ljudi prosto imaju naftu. Naša zemlja je izuzetno bogata energetskim resursima, znači tu je ugalj, reke, međutim, mi smo naše resurse uništili. Zamislite sada kada bi u Saudijskoj Arabiji oni zatrpali svoje bušotine, havarisali svoje rafinerije, naravno da cena dizela ne bi bila više 20 dinara, nego bi bilo mnogo viša. Upravo to se dešava sada sa Srbijom. Mi smo naše resurse upropastili, godinama imamo problem sa ugljem, zadnjih 5 godina mi ne proizvodimo dovoljnu količinu uglja, međutim to se sve krilo, upravo zbog te odgovornosti koju moramo da potenciramo. I sada imamo da za struju, na primer, dajemo, mi smo u prvih 6 meseci, to su javno objavljeni podaci, to nije tajna, negde oko 600 miliona već u minusu za pola godine. To znači da će godišnje biti preko milijarde. Sa druge strane, da smo se domaćinski ophodili prema našim resursima, mi bismo struju čak i izvozili. I nismo mi saterani uza zid, kako to vole da kažu, pa plaćamo struju od 630 evra zato što je to takvo stanje u svetu. Ne, mi smo sami sebe, odnosno oni su nas saterali uza zid, upravo postavljanjem vlasnika pečenjare na mesto direktora najkompleksnijeg i možda najvažnijeg preduzeća u Srbiji. Tako da tu moramo da budemo jasni do kraja i moram da podvučem. Nije kriva, nije zbog krize, nije kriv niti rat u Ukrajini, niti COVID, niti svetsko tržište. Kriva je isključivo vlast koja je postavila nesposobne i nestručne ljude da je rukovode EPS-om. I to je to. I sad, Tanja, kad uzmemo sve ovo, sad si došla u parlament, kako očekuješ da, i sad, i ovo što Biljana kaže, matrica, onaj krizni menadžment je već predvidljiv. Na koji način se tu?
Počeli smo od te teze odgovornost. Ovde imamo eksplicitni primer neodgovornosti i to decenijske neodgovornosti i uništavanja nekih od najvažnijih resursa, kao što je elektroenergetski sistem, naš elektroenergetski sistem od velikog izvoznika struje postao je neodgovorni i abnormalni uvoznik struje, koju ne znamo kako ćemo platiti. Šta mi znamo? Znamo da Vučić neprekidno seiri po televizijama, daje intervjue, kuka plače, drami, kako nas čeka teška, preteška zima, kako nas čeka katastrofa i šta mi možemo da pomislimo. Volela bih da mogu da se našalim i da kažem, biće sve suprotno od onoga što je on rekao, jer statistika negde govori u prilog tome da obično sve što on kaže bude baš sasvim drugačije od tih njegovih prognoza i bilo bi dobro da bude tako, ali teško da ćemo tako olako proći, jer zaista su uništili sve što se moglo uništiti. Razlozi tome su dobro poznati, to zaista nestručno rukovođenje tako važnim sistemom. Nama su inženjeri iz Lazarevca, sa Kopova, svedočili o tome da se tamo ložilo blato. Znači, to nije normalno, ljudi moji. To i laika da postavite ne bi radio, to nije samo neznanje. To mora biti i loša namera. Ja ne bih to svela samo na tu ravan, kažu, postavili su neznalice. Ne, to su ljudi koji su imali jako loše namere po elektroenergetski sistem, po građane i po državu Srbiju. Drugog objašnjenja tu nema. Ali problem je u tome što cenu plaćaju građani. Mi smo nedavno imali ovaj tragičan slučaj. Dečak iz okoline Malog Zvornika je platio životom to što im je isključena struja, što su živjeli u ekstremnom siromaštvu, znači samohrani otac koji više nije mogao, od narušenog zdravlja, nije mogao više ni da se bavi svojim poslom, da plaća račune, isključena struja. Imali su taj neki agregat i došlo je do gušenja. Znači, tome mora se stane na put. Ova država napokon mora da pokaže malo odgovornosti. Ali ja sam skeptična sve dotle dok je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka na čelu ovog režima, dotle dok nam mafija preotima državu ili je već potpuno preotela, ovde bolje neće biti. Zato je naša uloga da što pre nekako animiramo te procese i da što pre dođe do promene, da spasavamo to što Da, spasiti može. recimo Tanja kada je spomenula Lazarevac, meni se odmah vratilo, znači mi taj problem sa preuzimanjem odgovornosti u stvari imamo već čitavu deceniju. Mi imamo ono, od onog banalnog kad je Gašić rekao da novinarke lako kleknu pa je dobio da vodi BIA, kada je Vučić rekao za Hercegovačku to su neki idioti, ti idioti su nagrađeni posle ministarskim mestima. Ja se sećam onoga u medijima kad je izašlo, Siniša Mali je rekao nemojte da za Obrenovac kad su bile poplave, molim vas nemojte da napuštate svoje stanove, posledice toga su bile katastrofalne. Prosto ta odgovornost je nekako, građani su se negde navikli ili digli ruke od toga da se odgovornost ne preuzima. A s druge strane, zašto ovo sada, onako, mi kad smo pričali o mreži demokratski dijalog, zašto je važna tema, a to je što nam je ovo palo na pamet da će ljudi krenuti da se snalaze. Što znači, vrlo lako može da se desi da će da svašta nešto pale, da bi se zagrejali, da sad ne spominjem čak zagađenje, to može da ima i efekte i požara i ne znam kakve posledice. Pa naravno, Tamara, čime će da se greju ljudi koji nemaju drugu mogućnost ako se greju na struju? Evo, ja sam u zgradi gde nema centralnog grejanja, uglavnom ljudi se greju na struju. Krenut će da pale Znači, svašta. postoje neki odžaci i neka mogućnost tog alternativnog grejanja. Ja se jako plašim.
šta će da bude, znači to može da izgori cela zgrada ako neko iz očajanja krene tako da pali sve i svašta. E sad, jel vidite vi sad na koji način mi možemo da podsjetimo građane da imaju pravo da očekuju ljudi da pored funkcije preuzmu i odgovornost. Nekako taj put negde smo stali. Puno stvari na koje bih mogla da reagujem, pokušat ću da se setim svega ili barem u ovom krugu nečega. Dakle, jedna stvar je, ajde da krenemo o tome šta mi možemo i prosto od situacije sa građanima. Ja bih stvarno rekla da ovo što smo, ovo ređanje ovih slučajeva kada je neko trebao da odnese odgovornost, odnese ostavku ili bude smenjen, pa se to nije dogodilo, nam govori o tome na koji način, čak i ako mi vrlo dobro znamo da postoje silna trvenja unutar SNS-a i unutar vladajućeg režima, dakle, one funkcionišu kao u suštini jedna mafija. Dakle, tu prosto se niko ne žrtvuje zato što vi ne znate ko o čemu šta zna, šta će reći. Dakle, da svakoga se nađe neko mesto, samo prebaci negde drugde. Dakle, niko, sad će biti interesantno, vidimo novu vladu, da li će to opet biti Nebojša Stefanović, na primjer. Dakle, to s jedne strane mi imamo potpuno, nemamo koncept odgovornosti. Kad imate takvu situaciju, ja mislim da je zaista teško očekivati da građani posle toliko godine nisu naučili s kim imaju posla i da većina onih koji su pogotovo, naša većina stanovništva u siromaštvu i u energetskom siromaštvu i ovi primjeri kakav je Tanja navela, dakle, to nije izuzetak, to je pravilo. Dakle, ljudi zbog neplaćenih računa će imati smrtne slučajeve ovog tipa i već je bilo, ili će imati ogromne dugove pa će im pretiti izvršitelj i tako dalje. Dakle, ili će se smrzavati, to je jedna potpuna socijalna katastrofa. Dakle, očekivati takvih ljudi, da oni sada razmišljaju o tome, aha, vi bi trebalo podnesete odgovornost, da uopšte oni mogu da dođu do tih informacija, to je nerealno. I to ne znači naravno da mi ne treba da pokušavamo da dođemo do njih i da pokušavamo da ih angažujemo, pogotovo u onim situacijama to, kad su izbori jednom u dve godine ili kod nas svaki godin, kad ko već da budu. Ali mi u principu se oslanjamo na one koji su malo bolje situacije. Kažem, mi mislim da u principu na političke aktere, zato što mi zapravo treba da radimo u interesu ovih ljudi koji su nemoćni i u nekoj situaciji potpuno gde siromaštvo i bede i njihov glas se ne čuje i oni čak ni ne mogu da ga artikulišu. Oni hoće da reše neki svoj problem i onda se obično obraćaju Vučiću, zato što jedino oni može da im reši neki problem. Dakle, u tom smislu, mi koji smo već negdje ili smo izborili nekako parče u tim institucijama da pokušavamo da vratimo te institucije, treba da vršimo našu kontrolnu funkciju, mislim sad na nas kao poslanice, mi imamo kontrolnu funkciju u parlamentu kao poslanice da držimo tu vlast odgovornom, makar da govorimo o tome i da skrećemo pažnju i da se to sada čuje i na RTS-u, makar i dva, ako ništa drugo. Dakle, to mislim da možemo i da sada možemo možda malo više, jel, da dobijemo nekog prostora. Sad je sad isto to upitno koliko, ali čini se da ne treba... Naša poslanička grupa je iskoristila jedan od tih kontrolnih mehanizama i uputili smo zahtev za formiranje anketnog odbora oko odgovornosti za slom EPS-a. Ali šta je još jako važno? Ova država još uvek nije uradila socijalne karte. Još uvek nema precizne informacije i sa time se licitira od nekih 70.000 ljudi koji će biti na tom povlašenim spiskovima do 200.000. Ali moram da kažem, sam taj zakon sa svojom znači skandalozan i dobro neuspeo. Drugo, mi plaćamo akcize na struju, akcize se plaćaju na nešto što je luksus, pa zar je struja u 21. veku luksus? Znači, potpuno živimo u jednoj anarhiji, ovde ne postoji sistem. Da postoji sistem, ne bi bilo normalno da toliko dugo nemamo vladu, da od izbora 3. aprila do 1. avgusta nije bio konstituisan parlament. Ovde o svemu odlučuje jedan čovek, njemu daju prostor 2 dana skupštinska, da on ima pravo da priča neprekidno, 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 sve vreme ovoga sveta, nama koje on vređa, kojima se direktno obraća, ukine se pravo na repliku, da ne možeš da će... Na povredu poslovnika, da bi su davali ni povredu poslovnika. Ako mogu sam još jedna stvar, ono malo čast što si ti rekla o tome da misliš da to nije samo neznanje kad neko koristi blato i meša sa ugljem ili prosto potpuno uruši nekakav energetski sistem, jer je bilo jedan slom sistema, da to nije samo neznanje nego neka loša namera.
Ja se bojam da smo mi već viđali mnogo takvih loših namera i da je reč o tome da želimo da nešto što u stvari možda bude dobar održiv sistem u državnom vlasništvu, javnom vlasništvu, zapravo želi da se pokaže kao nesposobno, da država je nesposobna tim upravlja i da to vodi privatizaciji EPS-a. To je jako opasno, mislim, to smo viđali sa mnogim drugim stvarima, to je sada sledeća stvar. Naša je uloga da se protiv toga borimo. I mislim da ako je možda bilo kratkovidosti pre 10 ili 20 godina da se razume zašto privatizacija nije rešenje za sve probleme, tačno je, postoji partijsko zapošljavanje, postoji nestručan kadar, to ne mora da bude tako, dakle može biti drugačije, ali mi možemo sad vidimo primere mnogih zemalja evropskih koje potpuno imaju drugačiji narativ, dakle više ne govore o privatizaciji, upravo u vremenima krize se vraća u javno vlasništvo energetski sektor. Ako vi morate, upravo zbog ovih građana koji će platiti cenu povećanja struje, da subvencionišete, dakle bolje da to onda radite sa svojom firmom, a ne sa privatnom, sa privatnim kompanijama. Dakle, to sve zemlje rade, sve na neki način će subvencionisati, dakle da se prosto struja, rast cene struje manje oseti, naravno istovremeno imamo inflaciju i sve onda ovo što i Vučić priča i o povećanju penzije i o povećanju minimalca, to se ništa od toga ljudi neće osetiti, dakle, mi prosto idemo u jednu katastrofu. U redu je da se to radi, jer mislim da je važno da se ljudi zaštite, dakle, dolazimo u situaciju kada ćemo svi biti u jednom, a pogotovo, kažemo, ovi najugroženiji ljudi u jednoj potpunoj egzistencijalnoj krizi i anksioznosti kako preživjeti dan. Kažem, zato je teško očekivati da ti ljudi misle od odgovornosti. Mi smo preuzeli da ih predstavljamo i mi moramo da insistiramo na tome. Dakle, u redu je trošiti dosta novca na struju, morat će da se to nadoknadi, ali ja se bojim da iza toga sledi ova priča, dakle priča o tome da smo mi nesposobni da upravljamo takvim sistemima, ali, da urušavamo naše kapacitete da uopšte budemo zemlja koja ima energetski... Najavljena je do kraja godine transformacija EPS-a i ja negde imam osnovanu sumnju da mnoge od ovih stvari loše koje su činjene, da su činjene upravo iz tog razloga, ali mi smo se opekli i to moramo priznati da i u nekom prethodnom periodu kada su demokratske organizacije imale priliku da upravljaju zemljom, da nisu najbolje sprovele neke od tih procesa. Ta privatizacija nije bila najsrećnije rešenje i tada smo prošli kroz jedan nedovoljno transparentan ciklus koji nas košta i dalje. A ovo sada što se radi nije samo netransparentno, ovde ima i mnogo elemenata kriminala. Ali šta hoću da kažem, najveću cenu plaćaju naravno najsiromašniji i plaćaju građani. Mi imamo pola miliona ljudi kojima sada preti to energetsko siromaštvo, a već imamo od pre godinu dana neke pokazatelje da ovde pola miliona ljudi živi u siromaštvu. I u Evropi, u Evropi je Srbija, građani Srbije su u najvećem riziku od apsolutnog siromaštva. I još pola miliona ljudi je na granici. Znači, to su opasne stvari. I kada dođe, i negde oko četvrtina građana kasni sa izmirenjem računa. A kada EPS krene sa sečenjem struje, prvo krene od najsiromašnijih, od individualnih potrošača. A pokazatelji o tome ko su najveći dužnici, to su najveći sistemi. Ja, ali onda sad ovde, ono što se nadovezuje ovo, nesporno je ako smo u krizi, to što je posledica, ja tako razumem, to je, mi sada gasimo požar, da se sprovedu mere štednje. Ono što sad mene tu zbunjuje, to je bilo i u različitim drugim situacijama u ovoj državi. Ono što sam ja shvatila sa konferencije za novinare ministarke Mihajlović, da su poslate javnim preduzećima, školama, svima neke mere za štednje. Po meni to bi trebalo bude transparentno. Mislim, tu smo valjda sad svi na istom zadatku. Meni je sasvim logično da je ta neka učiteljica rekla deci da se bolje obuku, ako njima nije dobro objašnjeno šta treba da se radi.
I mi se tu opet vraćamo na ono što je uvek problem Srbije, moram priznati i zemalje u regionu, što je to neko prepisivanje, imamo nekih mera i onda uvek kažu, pa dobro, zakonodavni okvir je u redu, ali implementacija nije dobra. Pa tako i za kad nam hitno ulete mere štednje, verovatno su one napisane kako treba, ali će implementacija da doživi fijasko zato što to nije sprovedeno lepo do dna. Ja sad moram da se nadovežem, pored toga što će ljudi morati da koriste alternativne načine, podsjetit ću samo koliko je skočila cena ogreva. Peleta gotovo da nema, malte ne, je prosto nemoguće naći pelet. Neki ljudi će pribegavati tome da se greju na struju, jer postoje građani koji veruju da neće biti restrikcija i onda idu logikom, ako nemam novca, a nemam, za pelet koji moram da platim odmah, i kog nema, za drva, za ugalj koji moram da platim odmah, grejaću se na struju pa ću plaćati tokom godine. I kad pričamo o odgovornosti, stalno pričamo o građanima. Mislim da je problem da naši građani nisu neinformisani. Građani u Republici Srbiji su dezinformisani. Veliki broj građana gleda naš javni servis i ja recimo imam u porodici ljude u starijim godinama za koje je prosto neverovatno da neko u dnevniku u 7:30 laže. Odnosno, da ne govori istinu ili da nešto skriva. I sad ako su oni na RTS-u 7:30 rekli da restrikcija neće biti, ko sam ja da tvrdim drugačije? I to jeste problem i zbog toga se mediji drže pod strogom šapom kako ne bi neko tamo progledao i rekao, aha, nema ovo veze s Ukrajinom, ovo su krivi ove srpske napredne stranke. Ali ispričaj za Republiku Srpsku što si mi ispričala. Da, kad smo kod zemalja u regionu, recimo, evo konkretno, mi smo bogatiji resursno od Republike Srpske, energetski, da se razumemo. Republika Srpska nije upravljala EPS-om na način na koji se to dešavalo u Srbiji i entiteti u Republici Srpskoj će ove godine izvoziti struju i zaradit će konkretno Republika Srpska kao entitet oko 800 miliona evra od samog izvoza. Dalje, struja u Republici Srpskoj košta 6,4 evrocenti po kilovatu. U Srbiji je 8,2. Sa poskupljenjem u septembru koje očekuje građane Srbije, 40% će struja u Srbiji biti skuplja nego struja u Republici Srpskoj. Mi smo mogli da budemo kao Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, mogli smo da struju izvozimo, zaradili bismo bar kao Republika Srpska, to je nekih 800 miliona, i mogli smo da ne damo ovu milijardu koju dajemo, jer mi smo, podsjetit ću, za 6 meseci dali oko 630 miliona evra za struju koju kupujemo. To znači da smo mi zbog lošeg rukovođenja EPS-om izgubili 1,8 milijardi evra. To znači da smo mi izgubili Đerdap 3, jedan tent, što bi moglo da dodatno stabilizuje i da zapravo, da tako kažem, zabetonira tu našu energetsku stabilnost, da mi narednih 10, 20, 50 godina nemamo ovakvu energetsku krizu. Međutim, to se kod nas nije desilo, kod nas je situacija potpuno drugačija i kada smo pričali o EPS-u i privatizaciji, u ovom momentu je neto dug EPS-a oko 1,5 milijardi. Sa svim drugim potraživanjima EPS duguje 3 milijarde. To znači da EPS neće moći da kreditira sva ta potraživanja iz svojih sredstava i ja se iskreno bojim šta će dalje da se desi sa našom elektroprivredom Srbije. Pa da, neko će i taj uvoz, će neko morati da plati. Da li će se plaćati iz budžeta, pa će onda nešto drugo ostati uskraćeno, neka druga potreba. Ili će novim zaduživanjem, to je... Što se tiče štednje, ja mislim da svako odgovoran bi trebalo da podrži tu štednju, tako je kako je. A si je videla? To je. Ja sam videla. Jesi? Zato što ja radim na fakultetu, tako da smo mi kao naučno-istraživačka, odnosno zapravo nastavna jedinica od Ministarstva prosvete dobili u stvari taj dopis koji je, mislim, isti poslat svima, dakle, od Ministarstva energetike. I ja moram da kažem da ovo što Tanja kaže, apsolutno, naravno, svi treba da se ponašamo odgovorno u tom smislu. Ja to kad sam pročitala, ja sam pomislila, kao normalni ljudi ovo već rade i ne vidim sad stvarno šta je toliko posebno preporuka. Jedino što je problematično, mislim, odatle je krenulo ovo sa
sa učiteljicama i tu je potpuno na mestu opaska da prosto i morate jasnije to iskomunicirati ljudima, to je to ograničenje da temperatura ne bi trebalo da prelazi 20 stepeni, što je, mislim, nama hladno, mi nismo... Navikli smo na nešto drugačije, recimo, negde ali u Engleskoj ili u, ne znam, Norveškoj, to su temperature koje oni imaju, ali mi nismo na to navikli. Verovatno se tu nešto može sad raditi sa tim, ali mislim da to je ono zbog čovjeka, kad neko to pročita, onda se upali alarm i onda vi pošaljete nekakvu instrukciju kao učiteljica, deci, prosto ako do toga dođe, bit će ovako. E sad, tu zapravo postoje neke naznake da se neki delovi tih preporuka, to su preporuke, nisu obaveze, oni su se posle toga posebno oglasili da to pojasne, nema sankcija ako nemate mere, ne pridržavate se mera štednje, da se to neće odnositi na bolnice, na škole, na vrtiće. Ali u Leskovcu je stiglo. E, sad to je ono pitanje da li kada oni to pošalju zapravo rukovodiocima, ti rukovodioci se utrkuju da zapravo budu revnosni oni koji slušaju navode i onda zapravo to potpuno drugačije čitaju. Ono što sam ja samo htjela da kažem, dakle, ja to kad sam pročitala, kažem, ja većinu tih stvari radim kao potrošač, ima deo jedan za institucije, drugi je savjeti za stanovništvo, ja sve to radim. I ja sam onda pomislila ova priča o tome da ćete uštediti na računima za struju ako imate smanjite potrošnju, pa sad ne znam, od 5 do 15%, onda će računi biti 15% manji ili do 30%, 30% manji. Opet imamo situaciju u kojoj vi ne nagrađujete građane koji su već odgovorni bili i na neki način štedeli, mislim, sve to se tako ponaša, jer oni će sada, ne mogu više verovatno toga da štede, već to rade, dakle oni će plaćati isto, ali neko ko nije štedeo će sada uštediti zato što će se naučiti da treba da štedi. Mislim da u tom smislu, to nije prvi slučaj, prosto to su naša rešenja javnih politika, uglavnom nagrađujete one koji nešto prekrše, da ih naterate da rade nešto drugačije. U redu je, kažem, da se promoviše jedna kultura štednje, ali svakako dosta toga je samo razumljivo i uvijek ima problem ove implementacije, ko želi kome da se dokaže i da li je sve jasno i transparentno ili je, kako neki kažu, ideja da zapravo to direktori Leskovačke bolnice kažu mi ćemo ovako i onda vi možda se pozivate na to ako bolnice štede, onda što se ti buniš, što možeš štediti. Građani su i tako sluđeni najrazličitijim informacijama i potpuno kontradiktornim u različitim periodima i to vrlo kratkim. To smo imali prilike da vidimo i tokom COVID pandemije, da potpuno kontradiktorne informacije sa jednog mesta, iz jednog centra, znači od tog koji nama i kroji sudbinu, on jedan dan priča jedno, drugi dan nešto sasvim drugačije, to je tačno, ali sam ja začuđena da ne znam šta čekaju moje kolege iz RTS-a, urednici pre svega drugog dnevnika RTS-a i celog informativnog programa. Šta čekaju? Ko da dođe i da ih oslobodi? Ja nisam sigurna da su oni kidnapovani. Pre bih rekla da smo mi svi taoci nečijih privilegija. Privilegija nekih pojedinaca koji su se tu srodili sa svojim foteljama i odrekli su se novinarskog kodeksa koji ih obavezuje na to da na objektivno, blagovremeno i istinito informisanje koje bi, naročito u kriznim situacijama, bilo imperativ. To je nešto što je od javnog značaja. To su informacije za kojima mi žudimo. I to je ono što je obaveza. I dotle, kad pričamo o odgovornosti i neodgovornosti, dok ne bude bilo adekvatne odgovornosti za novinara koji ne radi svoj posao na jednom takvom mesto kao što je informativni program javnog medijskog servisa, mi teško možemo da idemo napred. Ja ne pričam sad o ovim drugim televizijama sa nacionalnim frekvencijama. Ključ rešenja našeg problema jeste u oslobađanju RTS-a, jer drugi dnevnik RTS-a i dalje ključno utiče na formiranje javnog mnjenja u Srbiji.
I kada oni počnu da rade svoj posao, kada mi posle drugog dnevnika ne budemo gledali neke budalaste serije, nego budemo imali emisiju debatnog tipa, kao što je ovaj večerašnji razgovor, onda će javnost moći bolje da osvesti realnost, sa kojim problemima se suočavamo, a ne da čekaju da ih ovaj mag anestezira tako tim svojim nepravdim. Sad svi čekamo da istekne tih čuvenih 72 sata, jer on je najavio opet neki dramatični govor i svi sede i čekaju to, šta će on to da nam saopšti. I uvek bude tresla se gora, rodio se miš. Da, i tu ima ovo... Šta ja sam izvini, moram da se nadovežem, recimo, kad je u pitanju RTS. Problem je u RTS-u, odnosno u upravi RTS-a. Mi smo imali situaciju sa novinarem, reporterom RTS-u Prokuplju. U Prokuplju 105 ljudi ostaje bez posla usled nezakonite likvidacije javno-komunalnog preduzeća Hamel. Bio je sastanak između gradske vlasti, odnosno gradonačelnika, tih zaposlenih. Ja sam prisustvovala tom sastanku sa kolegom Nenadom Dmitrovićem iz Demokratske stranke. I tu je, zamislite, došao novinar RTS-a, koji je, jel to je njegov grad, koji je hteo da izveštava o tom problemu. Šta se posle toga desilo? Gradonačelnik Prokuplja je njega optužio da je podstrekivao ljude na štrajk, terajući ih da kampuju u dvorištu gradonačelnikove kuće, jel? I time ugrozio njegovu sigurnost. Znači, iz Prokuplja, iz te gradske kuće je u uredništvo RTS-a otišao skandalozan mail, zvanični dopis zapravo, gde je taj čovek koji je došao da izveštava o svojim sugrađanima. Nije on došao da priča o meni kao poslanici ili Nenadu kao poslaniku ili... On je došao da priča o ljudi za Prokuplje. Naravno, oni istinu doživljavaju kao... Tako je, i mi smo svi pisali izjave da se to nije... To se nije desilo, čovek prosto nije uradio to zašto je optužen. I onda, sa druge strane, taj čovek nema kod koga da ode da ga zaštiti. Znači, mi tu imamo jednu vagu i da ne postoji drugi tas koji će kad RTS ili vlast spusti nekog dole da napravi ravnotežu, mi imamo problem. Taj čovjek nema instituciju koja će da stane iza njega i da kaže vi njega bukvalno gužbi, vi mu ne date, vi gazite njegova ljudska i radnička prava, vi njemu ne date da radi svoj posao. E, ali vi ste narodne poslanice. I mi ćemo tome da pričamo u skupštini. I vi imate moć da podignete javnost na tu temu. I drugi program RTS-a, ti verovatno bolje znaš brojke, ipak se gleda. Tako da tu onako ja polažem tu vrlo nadu. Znači, šerovi tokom ova dva dana dok je trajala posebna sednica Skupštine su bili takvi nezapamćeni. Drugi program RTS-a nikada nije imao takvu gledanost kao što je imao tokom ta dva dana, ali najmanje su se čuli ovi disonantni tonovi. Sve vreme je išla ta hipnoza od strane jednog čoveka. I samo to je bila ideja, ali gledala sam ja. Čuli ste se. Sve sam vas slušala, tako da ću vam reći da ste se čuli. Meni je jako žao što ne može da se čuje sve što se dešava. Što je isto dobro i to je jedna promjena u odnosu na ovu skupštinu prethodnog mandata. Sada su se čuli različiti glasovi, različite vrste argumenta, što je jako dobro da ljudi sa različitih uglova sagledaju teme. E sad ja hoću da vas pitam nešto, pošto sa nama je ovdje inače u publici i Predrag Momčilović koji je gostovao na razgovorima kada su pričali o energetskoj tranziciji, kako da ona postane pravedna tranzicija. I to su bila neka vremena kada smo govorili o tome kako sve to može da se reformiše, a da se taj teret koji je neminovan nekako podeli na sve slojeve društva, a ne na samo određenu grupaciju. I znam da niste stručnjakinje iz te oblasti, ali ovako, pošto i on i ja kukamo za tom pravednom tranzicijom, a da se desi energetska tranzicija, šta mislite ova kriza energenata i ovaj odnos prema EPS-u koji je postojao u godinama pre energetske krize u svetu, koliko nas to udaljava od obnovljivih izvora energije i da li će nas možda to, u stvari, možda ubrzano približiti? Kakav je vaš osjećaj? Ja se bojim da nas udaljava zbog toga što imamo ovu vlast kako imamo. Ona ni
do sada nije baš razumela koncept obnovljivih izvora energije. Ono što je ona pokušavala da proda građanima kao zelenu energiju, to nije. Dakle, mislim, te pobunu ljudi protiv mini hidroelektrana koja je tako prezentovana javnosti, takođe je naravno borba protiv Rio Tinta i rudarenja litijuma takođe. E sad, zašto su oni na konstitutivnoj sednici rekli da su za to? Dakle, zelo su otvoreno govorili na... Da, je i ono što su u poplukinu Valjevo otvorili. Jeste, tako da oni prosto ni do sada nisu imali taj odnos, a sada sa ovim troškovima koji nastaju, realno prosto prostor za tako nešto, za te investicije u obnovljive izvore energije je još i manji. To je, nažalost, jedan ogroman teret koji, kada bismo mi sada i nekim pukom slučaja mogli da dođemo na vlast, oni bi nama ostavili jedan pakao da se sa njim nosimo. Tačno je usvojen neki zakon, mi smo videli prosto ljude koji su poverali da ukoliko oni budu ovi prozumeri, dakle da će onda moći tu da i doprinesu jednoj pravednije energetske tranziciji, ali i da uštede, videli smo da zapravo opet svaljen takav je sistem napravljen, kao za mnoge druge stvari su troškovi opet svaljeni na njih, da to nije tako isplativo, da ima puno birokratije itd. Ali istovremeno, ono što, mislim, ja uvek se trudim da, i obično to se i kaže, i kriza i prilika da se možda nešto novo rodi, dakle, prilika je da pričamo baš, i sada shvatim zapravo zašto je i ovo dobra ideja, iskreno sam u početku mislila da zašto bi ja sad pričala, ovo možda nije baš moja ekspertiza, ali da demokratizujemo znanje o ovome, dakle nečemu što je do sad uglavnom bilo za stručnjake, zato što onda zapravo postajemo svesniji o tome i zašto je važna pravedna energetska tranzicija i da onda možda je zdušnije zagovaramo. I dakle, da pokušavamo da nalazimo nekakva alternativna rješenja, dakle postoje i neki, jel, energetske zadruge, dakle postoje nekako samorganizovanje oko tog pitanja, to je nešto što su neki džepovi otpora. Ja moram samo da kažem jednu stvar, dakle takođe vezano za taj narativ štednje, jer je u vezi sa ovim pitanjem. Dakle, sad se dosta citira kako mi trošimo više nego što je evropski prosek, gde se opet implicira da smo mi bahati. A zapravo, opet tu postoji sistemski problem, a to je da u Evropi se mnogo više ulagalo energetsku efikasnost, zato ljudi troše manje. Dakle, nama se prebacuje da je to zato što su građani bahati, a zapravo postoji opet nešto što gde država nije ulagala sredstva u energetsku efikasnost, sad takođe u tim merama koje su stigle nama, kaže, eto, uložite u energetsku efikasnost gradnje. Tako koliko to košta, recimo, da sad mi samo fakultet na kome ja radim sredimo, da li su sredstva koja su ulagana u energetsku efikasnost bila socijalno osetljiva ili su opet pogodovala samo onima koji već imaju resurse? Dakle, nisu, dakle, to isto tako znamo. Tako da, opasnosti koje su svakom temom da bude kooptirane, da čak i, što smo već videli, oni pričaju o nečemu navodno zelenom, a naša dužnost da pokažemo šta nije i da nije važno da je samo zeleno, da mora da bude i socijalno odgovorno. Ali upotrebila si jedan dobar izraz, pravedna tranzicija u tom smeru. Naravno da je kod nas i to zloupotrebljeno, da je daleko od pravednog. I to je još uvek prvo nivo, tehnološki nivo je kod nas na tom nivou da su ti alternativni načini proizvodnje energije još uvek najskuplji i možda i zato zanemarljivi, količinski, ali su dostupni i dotira ih tu cenu, u značajnoj meri dotira država i onda su dostupni samo privilegovanima. Tako je. I mi znamo ko su oni koji upravljaju i vetroparkovima i mini hidroelektranama i tako dalje. Ja sam proletos snimala neki dokumentarac po Komolju i naletala sam na jednu mini hidroelektranu i onda su neke, ne, bolje ovo da ne snimamo, opasno, jer šta je opasno, pa to je brat od, i kao ne, sklonite se, ne smiju, svi su se razbežali, niko, prvo su kao razmišljali da kažu o čemu se radi, šta je urađeno, šta su opasnosti, koje
štete po vodotok i onda su se svi razbežali, niko nije smeo da daje izjavu. Nakon nekoliko meseci je pukla ta neka cev koja prolazi kroz neki stari tunel posleratni i za malo nije izazvala poplavu celog naseljenog mesta. Ali naravno zna se ko su privilegovani i kome je to dostupno. Upravo sam to htjela ja da kažem. Pored toga, kod nas se ne poštuju propisi i zakoni. On kaže, vi ste protiv rudnika. Pa nismo mi deklarativno načelno protiv rudnika, ali smo za to da ti rudnici moraju da poštuju zakone ove države. Da to što negde postoji zlato, u redu je, treba da se eksploatiše, ali treba da se ostavi našoj deci, unucima i narednim generacijama normalna životna sredina. Postoji u Evropi mini hidroelektrane, ali postoji reke. Kod nas postoje samo mini hidroelektrane nakon kojih ne ostane reka. Imate Staru planinu, imate Bosilegrad koji će dobiti 27 mini hidroelektrane. Recimo, vamo od reke ostane cev, nema je više. Dok recimo u Evropi postoje jako dobri primjeri toga gde se struja najnormalnije proizvodi, ali priroda ostaje neoštećena. Kod nas nema tih standarda, zapravo. Kod nas se ti standardi ne poštuju upravo zato što se time bave ljudi koji su privilegovani ili dovedemo Kineze, pa im damo Majdanpek, pa im damo Bor, oni plate, jel, kako to već funkcioniše, i oni svi kažu, ali znate, skoro sam slušala, ostala sam iskreno bez teksta, lepo se živi u Majdanpeku i Boru, pa dok? Niko nema protiv investitora, protiv, pa čak i protiv stranih, ali hajmo ljudi da to uvedemo u okvire naših zakona. Mi imamo dobre zakone, mi imamo problem sa primenom naših zakona. To je zapravo najveći problem koji postoji. I dok je na vlasti Srpska napredna stranka sa svojim prilepcima, mi ne možemo da očekujemo niti neku održivu energiju, niti zato što se tu gleda isključivo profit, gleda se kratkoročno, doslovno se čerupaju naši prirodni resursi, trpaju se u cevi, kako bi se taj novac trpao u džepove, i to je to. Niko ne misli šta sutra. Ali pogotovo kad tako nekih velikih reformi, kao što bi bila energetska tranzicija, potrebno je da državu vode ljudi koji će da sada razmišljaju gde Srbija treba bude za 10 ili 20 godina. Znači, to su procesi koji ne mogu da se dese sad. I ja sad stalno se pitam, čak to ne mislim da je sad nešto ova vlast kriva, nekako vede mi ono posle 2000-te, kako smo prosto ispustili neki period u želji da nešto nadoknadimo, mi smo trčali, a nismo vodili računa kako će to da se implementira na stanovništvo i koje su dugoročne posledice. Meni je jako žao što jako malo ima političara koji će pričaju sada o tome gde oni vide Srbiju za 10 godina, što je negde neophodno sa raznim procesima danas koji treba da se rade. Ono što znam, pošto smo mi radili i specijalističke studije iz pravedne tranzicije i gostovala nam je ova Ann Pettifer koja je bila i konsultantkinja britanske vlade i napisala je knjigu, ono New Green Deal. To uopšte nije, ona kaže, ta teza da su potrebne bogate vlade je potpuno pogrešna, potrebne su hrabre vlade. I nama trebaju hrabre vlade koje će da se uhvate u koštac sa tim problemom. Znači, problem broj jedan u Srbiji je korupcija. Kada se zauzda korupcija koja je pustila pipke svuda, u svim segmentima, onda ćemo moći da idemo napred. Pa, ljudi, banalan primer. Celo prošlog leta sa aktivistima sa leve obale Dunava pokušavali smo da pronađemo referentnu laboratoriju koja bi pristala da ode da uzme uzorak vode koju ispušta fabrika Drenik koja proizvodi papirnu galanteriju. I to se golim okom vidi, a da ne kažem kakav je miris tamo kada odete, kada vidite šta se ispušta u taj kanal. Znači, jedva smo pronašli referentnu laboratoriju koja će da pristane. Onda smo morali da to uradimo kao najtajniju operaciju, da slučajno ne saznaju kada to dolazi, jer se dešavalo nekoliko puta sa ekološkim udruženjem koje je tu dugo na terenu, ima veliki broj aktivista, smo se sarađivali tada, da im neko ne dojavi da oni ne ispevu to, jer oni puste onda čistu vodu neposredno pre uzorkovanja, a ogromne su cene, ako je skup taj postupak.
ispiti. Bilo je priča da fabrika skinu filtere noću, mislim, u mjestu. I to, znači, i već da ne pričamo i o tim inspektorima i to. Znači, kada se zauzda korupcija na svim nivoima, kada svako bude radio svoj posao savjesno i odgovorno, onda ćemo reći da krećemo sa tim evropskim putem, ka tim evropskim standardima. Mi pričamo, hoćemo u Evropsku uniju, hoćemo u Evropsku uniju. Mi treba da težimo evropskim zakonima i evropskim standardima. Pa, kada dostignemo taj neki nivo, ako Evropska unija tada još uvijek bude postojala, i ako nas bude htela, i ako mi budemo imali interes da odemo tamo, ali u jednoj uređenoj atmosferi, jedna uređena država, onda ćemo tamo i biti, jer nama tamo jeste mesto. Mi, naravno, težimo tome i nekako smo prirodni deo Evrope u svakom slučaju. Ali smo mnogo daleko od tih standarda. Kažeš da ugoročni plan za 10 godina, pa ljudi u EPS-u bi, recimo, postoje godišnji plan, tako? Znači, Grčić je sa svojim timom, kakvim takvim, morao da ima nekakav godišnji plan. Da li je nekada neko u ovoj državi pitao Grčića za taj godišnji plan, za tu strategiju? Da li je nekada neko video da to ne valja? I onda izađe ministarka i kaže, ja se nadam kako da vi ljudi imate mozga, kako je već rekla. Mislim, ja moram, bit ću politički korektna, ali šta je s mozgom onih koji staviš takvog čoveka na čelo EPS-a i pritom ga ili ne kontrolišaš, ili ga kontrolišeš, ali ne preduzimaš ništa i vidiš da vodi sve u propast. Znači, mi imamo problem sa nekim elementarnim, to je godišnji plan, pa ja u svojoj firmi imam godišnji plan, u prilike taj neki biznis plan, koliko mi treba da budem na nekoj nuli, i koliko radnika, koliko koštaju kirije, kolike su mi, ne znam, nija dažbine koje su nam nametnuli nenormalno ovih dana. Oni bre u EPS-u nemaju plan za godinu dana, a mi očekujemo da se vidimo negdje za 10 godina. Mislim, u ovom trenutku mislim da je jako nezahvalno govoriti gde smo mi za 10 godina, zašto? Zato što posle ovih i ovakvih, kamen na kamenu neće ostati. Ja se zaista bojim, ne znam da li će neko od nas da bude deo buduće vlasti, ali ja se bojim za te ljude koji će biti vlast, jer mislim da niko ne zna šta čekate ljude kad budu ušli u institucije i kad budu videli zapravo do koje mere doseže i korupcija, i nestručno rukovođenje, i namerno uništavanje resursa u cilju izvlačenja profita koji prosto je nezakonit. Tako da, govoriti u ovom trenutku gde smo mi za 10 godina, ja se nadam u Evropskoj uniji, iskreno, jer mislim, nama je mesto, mi smo geografski tamo, ja ne vidim gde mi možemo da budemo u nekom drugom mestu, ali tek nakon što uspemo da nekako smenimo ovu vlast i da vidimo sa čim raspolažemo, šta imamo, pa da sa tim idemo dalje. Jelena, sad si u stvari rekla važnu stvar, ja ću samo kažem neko moje iskustvo zbog onih 90-ih. Sada mi ćemo u nekom trenutku morati da živimo i posledice ovih odluka koje su sada donošene. Ima ona Zorana Đinđana rečenica, ako izvadite ribe iz akvarijuma i skuvate čorbu, ne možete da ih vratite u akvarijum. Prosto neke su, znači, mi nemamo Savamalu. Znači, ona je porušena, ona je kulturni život. Mi mene lično podsjećao na neke kvartove u Berlinu, ne može da se vrati, to je uništenost, neke kuće su trajno sravljene sa zemlje. To isto imamo sigurno i u finansijskom sektoru, to imamo u privredi, to imamo i sa elektroprivredom Srbije. Kako tu negde da izađemo? Slušala sam Biljanu na skupštine, rekla, jako je teško razlikovati sada kriminalce od nekriminalaca. Kako će to, znaš, gde ćemo? Ako namerno držite sistem u haosu, onda je jako teško, zato što vi namerno ne želite da razlikujete kriminalca od kriminalaca, da biste nekriminalce naterali da se solidarišu sa kriminalcima i da ih zapravo brane. Ali, ja bih dve stvari rekla. Jedna je da mi generalno imamo problem, pa možda i od 5. oktobra zapravo, tog nedemokratskog planiranja budućnosti, mislim na nekakve temeljne procese planiranja razvojne strategije. Mi ni u ovom trenutku nemamo razvojnu strategiju, ona bi trebala da vam kaže desno za 10 godina. A ona ne može da nastane tako što sad neki pametni ljudi sednu pa smisle šta bi to bila budućnost, nego se to prosto mora, ona mora imati nekakav, mora imati nekakvu viziju, tu su potrebni, ali hrabri ljudi sa nekom vizijom, ali ona mora isto tako proći nekakav širi participativni proces za ove ljude ovde i sada.
Jako dugo su se naše institucije, dakle to važi za period pre ove vlasti, a svakako i sada, navikle na to da one zapravo javne politike prepisuju i dobijaju na gotovo od nekih međunarodnih znači. Institucija, da nama dolaze strani konsultanti i govore šta mi treba da radimo, kao da se ova zemlja, neka prethodna veća, nije sama razvijela shodno svojim kapacitetima, gradila struku, pa i u energetskom sektoru. Dakle, mi svi znamo šta znači i znači energoprojekt ili tako dalje. Dakle, kao da se ona nije izgradila nekakvim domaćim snagama, to je onda kao posljedica imalo da mi zapravo nemamo kapacitete i nemamo dovoljno, pa ni think tankova koji kreiraju javne politike kao nešto što ponude vlasti. Dakle, sad, zaista, bez obzira kakva je ta vlast, ali da kažem li da nešto može da se ponudi, a ova ne bi to ni prihvatila, ali čak i ne, ima i nedostatka toga, jer prosto ljudi, a tek u tim institucijama, dakle sigurno tamo ima nekih dobrih ljudi koji imaju tih kapaciteta, ali su vjerojatno skrajnuti, sklonjeni ili im se ne da da radi, ali se ti kapaciteti sistematski urušavaju. A onda dolaze neki konsultanti koji nisu zaposleni u tim institucijama, jer oni ako treba da rade tako ozbiljne poslove moraju biti bolje plaćeni da bi zapravo želeli da pruže svoje znanje. Tako da mi nemamo, moramo budemo iskreni, mi zapravo smo urušili sopstvene kapacitete i zbog toga moramo mnogo da radimo i na obrazovanju i na razvoju nauke, moramo više ulagati, dakle, u to da bismo mogli da uopšte imamo nekako zdravo tkivo da planiramo našu budućnost. Da, ne možete skuvati, ne možete vratiti ove ribu pređašnje stanje, ali mislim, dešavalo su se istorije različiti revolucionarni momenti kad prosto iz pepela nastane nešto novo. Ja ne kažem da će se to ovde desiti. Verovatno imamo i različite vizije oko toga šta bi mogli, kako bi nešto moglo. Ne da se vrati u prethodno stanje, ali možda neko bolje. Mislim, moramo da razmišljamo o tome, moramo da dopustimo sebi to utopijsko mišljenje, da imamo viziju, jer to nam daje snagu da se borimo za to društvo, inače ćemo samo svi prosto odustati i reći ovo nema smisla. Ja mislim da zaista dolazi jedno teško vreme, ne samo za nas u Srbiji, nego svud u svetu, sa jednom vrlo, kako da kažem, potencijalno distopijskom situacijom i nama je potrebno da imamo te neke ideje kako bi to moglo da bude bolje, kako bi to društvo trebalo da izgleda. Jer ako se slučajno desi prilika da stvarno budemo u toj poziciji, ne možemo tek tada da smišljamo šta ćemo da radimo. Moramo da imamo nekakvu ideju. Ako ja mogu ja još nešto samo za kraj. Sad ću da idem, pošto moramo da završavamo, ali ovo što je Biljana rekla, ja zaista mislim da politika bez sna o toj Srbiji budućnosti nije politika. I to moramo da budemo svesni. Svi oni koji nam nude juče, danas ili naredna 24 sata, to nije politika. Nama treba ta vizija, jer to ti daje izvesnost. Mislim, kao imamo neku decu, ja sad hoću da znam kako ko vidi Srbiju za 10 godina i koliko se moja ideja da Srbije uklapa u te ideje, koliko mogu da se identifikujem sa tim. Demokratska stranka ne mora previše da sanja i da mašta, dovoljno je da ne odustaje od puta Zorana Đinđića, koji je zaista bio vizionar i to je privilegija ići tim putem. Dugovi u ovoj zemlji enormno rastu. Znači, dug EPS-a na početku ovog našeg razgovora je bio jedna suma, sada, nakon sat vremena, je značajno uvećan. Obrazovanje jeste važno, ali i ono je negde uslovljeno egzistencijom. Znači, mi imamo, uslovno rečeno, besplatno to osnovnoškolsko obrazovanje koje je samo na papiru besplatno. Svi koji imamo đake u osnovnoj školi znamo koliko to košta, a ako, na primer, neka mama iz Merošine ima dva srednjoškolca, pa treba da ih pošalje do prvog većeg obrazovnog centra, koliko na mesečnom nivou je košta samo autobuska karta za jednog učenika, koliko za dva, to je, na primjer, neki 150 evra samo za prevoz. Toliko to je ulaganje ako hoćeš da ideš korak po korak na toj lestvici obrazovanja.
Zato je vrlo važno, mi ćemo evidentno imati prevremene izbore ponovo, jer nam se opet dešava, znači još uvek nemamo vladu, a najavljeno je da će to biti polu vlada sa polu premijerkom i tako dalje, potpune budalaštine. Naš ulazak u parlament, vraćanje nas opozicionih stranaka u parlament ima smisla u toj meri da se naš glas jasnije čuje, dalje čuje i da ohrabrimo te neke ljude, da vide da se mi ne plašimo i da njih podstaknemo na pobunu. Na pobunu sa olovkom u ruci, ja ne mislim na revoluciju nasilnog tipa, ali sa olovkom u ruci i da zaista da otvorimo oči, da se isprave leđa, da znači nas koliko je u parlamentu opozicionih, pa mi smo slobodni ljudi. I ako podstaknemo, ako inspirišemo druge da se osjećaju i da požele da se osjećaju kao slobodni građani, onda ćemo uspeti i pobedit ćemo. Završavamo. Počeli smo sa odgovornošću, ja bih da završim sa odgovornošću. Sve ovo o čemu smo i pričali ovde, i sve ovo što se dešava sa EPS-om ostavlja nesagledive posledice, kako po građane, tako i po privredu. Recimo, oko 400 evra godišnje ćemo više davati za EPS, to je jedno skromno letovanje, bar za jedno nedovoljno, ali polovina letovanja, a privredu košta daleko više. I da, postoje odgovorni. Političku odgovornost na prvom mestu nosi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Zorana Mihajlović i vlada Republike Srbije, ali pre svega Zorana, kao resorni ministar, snosi materijalnu odgovornost zato što nije kontrolisala ili je svesno dozvolila da se EPS-u propasti. Rukovodioci u EPS-u, na čelu sa Miloradom Grčićem, snosi krivičnu i materijalnu odgovornost zbog toga što su naneli, ali to su štete koje se mere u milijardama. I ja se nadam, i ja sam zbog toga, kao i stranka Slobode i pravde, se bavimo politikom, da jednom prorade institucije, da se donesu svi oni naši zakoni za koje se mi zalažemo, i zakon o visokoj, i o visokoj korupciji, ubijenju visoke korupcije, i zakon o tužiločkoj policiji, pa na koncu i zakon o poreklu imovine, jer taj novac iz EPS-a je, složit ćete se, negde morao da se prelije. Hajmo da vidimo gde je. Tako da, da bismo izašli iz ovoga, neophodno je, ali pod hitno, uvesti vanredno stanje u energetski sistem, postaviti stručne ljude koji će umeti da nas izvuku iz ove krize u koju smo došli upravo nestručnim ili sa lošim namerama rukovođenim EPS-om, jer kako i vaša ova današnja kaže, i šta ćemo sad, pa ljudi, elektroprivreda Srbije mora biti zdrava. Da bi se to desilo, nama je zaista potrebno da se bar EPS koji je došao ovde depolitizuje. Ja se bojim da aktualna vlast to neće dozvoliti jer bi isplivalo mnogo toga i ne bi se baš završilo sa mi ću naći drugi posao, ali tu smo mi da ukazujemo i da stalno insistiramo na tome da prosto iz ovoga moramo da se izvlačimo. Hoćeš da dodaš još nešto ili možda odrešao? Možda samo još jednu reč, dve reči. To je dobro. Dve reči. Samo jednu poruku ovim štetočinama na vlasti. Imaćete pravedno suđenje i odgovarat ćete. A ja ću da iskoristim, Jelena je jednom nekom intervju rekla da će da se bori da ljudima bude bolje, a ne samo na televiziji. I sad, ja verujem da su se one sad ovde, mene su uverile, ne znam vas, ja jedno čekam da gledam u njihovim nastupima i na terenu i u Skupštini i da će da budu glas svih nas i glas svih vas i da će tamo da otvore sve one nedoumice koje imamo kada ujutro otvorimo frižider, kada treba upalimo svetlo, kada treba objasnimo detetu da obuče pet pari čarapa jer je mnogo hladno. E, hvala vam puno, meni je velika čast što ste bili ovde, meni je jako prijelo da vas slušam, vidimo se, ćao.